Dragoljub Gajević je novinar punih 40 godina. Počeo je, kako to obično biva, kao sportski novinar. Pa je 70-ih radio za novine Vojske SFRJ za saradnju sa medijima Istoka i Zapada. Tokom 90-ih bio je dopisnik mnogih stranih medija o stanju u Jugoslaviji, koja se lagano raspadala. Izveštavao je recimo za kineski Zhenmin Zhibao, Moskovsku pravdu, nemački Allgemeine Zeitung. Poslednjih 20 godina radi za nedeljnik Svedok. Njegova osobenost je da je terenski novinar i da ne ume da radi iz kancelarije. Nama je privukao pažnju zbog stečenog iskustva, koje nije zanemarljivo i drugačije je od iskustva koje imaju drugi novinari. Kada govorim sa novinarima, obično kažemo gospodine Gajeviću, novinar RTS-a, novinar televizije Pink, Politike ili Narodnih novina. Čiji ste vi novinar? Ja sam potpuno nezavistan i samostalan u novinarstvu. To sam od uvek bio i dok sam radio u RTS-u i u Svedoku i ja odlučujem sam o čemu ću pisati, ja biram teme i nikad sa urednicima medija za koje sam radio nisam imao problema. Znali su oni to. Ja sam neobuzdan u tom delu i smatram da novinar sam treba da bira teme, a niko da mu ne daje zadatke i da ga šalje na put, nego da on bude taj koji će svojom kreacijom kreirati sebi posao, a naravno ne samo sebi, nego i gledaocu, slušaocu ili onome ko čita, čitaocu. Znači, on je taj koji treba da izabere temu i da je uradi najkvalitetnije, jer samo novinar koji sam sebi kreira može da napravi i dobar tekst, i dobru sliku, i dobru priču. Sve ostalo je manje bitno. A onda ide ona priča. Novinar kulturne rubrike, političke rubrike, privredne rubrike, sportske rubrike. Je li dobra ta specijalizacija? Pa ona mora da bude. Ona mora da postoji. Ali ja mislim da novinar mora da raste, da krene od neke najniže grane pa lagano da se penje, da uči zanat. Mi smo imali jednu veliku kuću koja se zvala Tanjug, veličanstvenu kuću koju lagano, ali sigurno smo jednostavno šutnuli po strani kao da ne postoji. A ta kuća zapravo je kreirala novinara... Opšte prakse. Naravno, bravo, novinara opšte prakse, da je on mogao uz šemu koju poseduje, na primer, Tanjug, eto za sportskog novinara, utakmicu da prenosite. Pa ima šema, to je toliko lako, tako da vrlo brzo možete postati Marko Marković ako ste, ili Radivoje Marković ako ste talentovani. Dobar dan i ugodno posle podne svi slušalcima Radio Belamija iz grada Podno Prokletija, čiji su vrhovi obasjeni suncem i pokriveni snegom. Javljamo se iz Peći, da li će navijačima Radničkog biti hladno oko srca ili ne, saznaćemo za nekih 90 minuta. Eto, to vam je šema jedne velike kuće koja se zove Tanjug, a koja poseduje dalje teren Travnat Mek, odličan za igru, sudijska trojka, na terenu je prisutno 5.000, 2.000 ili 20.000 ljudi. Znači, sve to je neko napravio, samo to treba da se prati. Međutim, danas toga više nema, malo je velikih i vrsnih novinara, malo je novinara koji mogu danas da izveštavaju iz Štokholma, iz Madrida. Osećemo o tome, hoću nešto drugo da vas pitam. Pošto rekao ste na početku, sami birate teme i slobodan ste novinar, pa sam ja čitala... I nezavistan. Pa sam čitala vaše članke. Uprti se Gaja, pa ode u neko selo, tamo Bogu iza nogu, recimo u okolini Prokuplja. Ali ode Gaja, uprti se takođe, pa ode i u Saudijsku Arabiju. E sad, kako birate te teme i koja je izazovnija, ta Saudijska Arabija ili to selo u okolini Prokuplja? Novinar ne može da bude mali. Novinar je veliki ukoliko uradi temu koju izabere dobro. Da li je ona u Malču, da li je u Saudijskoj Arabiji, potpuno je svejedno. Novinar može biti veliki i u malom gradu i u maloj sredini ukoliko ima afiniteta, ukoliko ima znanja, ukoliko ima želje.
i kreativnosti i znanja. Ukoliko uči zanat, novinarstvo nije škola, to je polazna osnova, a sve ostalo je praksa, zanat. I od onog malog novinara, dakle, morate nešto, možete nešto da naučite. Samo treba da slušate novinar koji se nauči da sluša. Ne da ide da donese vodu ili kafu, ili može koleginici ili burek, nego da sluša, manje da priča, više da sluša. Ne mora uvek da postavi pitanje Peri Periću, Vučiću, Dačiću, Slobodanu Miloševiću ili Koštunici. Mora da sluša kako to druge kolege, pa da ima malo tremu pre nego što se prvi put javi, pa kad ima tremu, onda drugačije sve to izgleda. Prema tome, novinarstvo je zanat, škola je polazna osnova i to je jako bitno. Ali kad ispeče zanat, onda je to zanat. Novinar je čovek koji kreira dnevnu, nedeljnu, mesečnu i godišnju politiku jednoj sredini, jednom narodu, jednoj državi, Evropi. Jer i novinar u maloj sredini, već smo rekli, može da bude veliki ukoliko se bavi pravim temama i ukoliko je slobodan. Pitaju me vrlo često, imaš li straha? Bože, pa naravno da imam straha. Pa kako to, a zašto ideš? Pa to je za mene izazov. Rodio sam se takav i davno sam čitao jednu lepu pričicu Bosonogi i nebo. Bosonogi je uvek trčao da vidi šta je preko brda. Aha. Eto, i to je mene zaintrigiralo. I ja non stop želim da vidim šta se to tamo negde događa. I duša i srce su mi prazni ako nisam negde tamo. Premda sam već 1000 puta obećao sebi, dosta je bilo. Ne mogu više, nemam snage. Doživio sam sve i svašta, ali ja sam bez toga nula. Prazan i uveče kad se vraćam, noću, kažem, neću više, ali ujutru kad svane zora i sunce kroz prozor se oglasi i vidim ga, brže bolje spakujem stvari i odo ja. I ode Gaja, ovoga puta zauvek. Ode u petak bez pozdrava, kao da je negde žurio kako mu neko ne bi ukrao temu, kako bi prvi stigao na mesto događaja, kako bi nas oduševio nekom novom pričom odakle god ona bila i kako bi posle toga naširoko objašnjavao uz kafu prijateljima gde je bio i šta je radio, pripremajući se odmah za novo putovanje i novu priču. I sve se nešto nadam da će se odnekud javiti da mi kaže: na drugom kraju sveta sam, čim dođem napravit ćemo emisiju, tebi ću prvo da ispričam. Žurim sada, srećo, volite tvoj Čikagaja, pa se čujemo.